predvidjeli smo 11 miliona dinara i pomoći ćemo više od 50 agencija koje će dobiti subvencije, do 3 zaposleno u turističkim agencijama dobio je 150 hiljada dinara, a više od 3 zaposlena 250 hiljada dinara. Uspeli smo nekako da nađemo pravni modalitet i da pomognemo i njima. Ne kažem da je to velike pare, nisu ni male, to su pare svih poreskih obveznika i bar će malo olakšati, a nadam se da se uskoro otvaramo i da možemo potpuno se vraćamo u normalniji ili nešto normalniji život. I podigli smo rebalansom i sredstva namenjena za mikro i mala preduzeća, to su nam uvek veliki zahtevi na konkursima, sa 15 na 24 miliona dinara.